Evo nas. Ona je stigla. Moram da kažem da smo juče pričali sa Anom Oksom. Pričali o njoj kao jednoj od najvećih, ne pevačici, pevačici, nego umetnici s kraja druge polovine 20. veka. Ona sebe ne voli da zove pevačicom. Uvek ima skoro sličan pristup svojim nastupima. To je za nju jedna konceptualna varijanta ili umetnost, ili prikaz, ili pojava svaki put kada su nove pesme u pitanju. Pored toga što želim da je pitam kako kroz ovo vreme sa idejom da je zaslužila i za neke osvojila neke slobode na ovim prostorima, pogotovo kada su žene u pitanju, govorili su za nju da je previše slobodna, da je američki agent, da se zbog nje fanovi samo ubijaju. A potom smo doživeli da o njoj čitamo i članke koji nisu vezane za njenu umetnost, za njenu muziku, nego i nešto što je jedna tamnija nijansa celog našeg bitisanja ovde na ovom svetu. Ovoga puta, ne kažem samo zbog toga što čovjek može da bude manje ili više bolestan, nego i zbog toga što neki drugi koji su tu da nam u toj situaciji pomognu, možda nekada nisu bili pravi oni i ne ponašaju se onako kako bi trebalo u tim situacijama. Samo da vas podsjetim, za sve one koji su mlađi, mi stari znamo, da vidite zašto nekako upoređujem ovu našu veliku divu i Anu Oksu. Ovo je Slađana Milošević kroz vreme. Očekivali smo da čujemo tu kompilaciju, ali za sada je nema. Molim vas, javite mi. Je li ima? Pa ja sam je najavio, dajte mi. Dobar dan, Boško, ikono. Ja, vidi kako je. Rešila da me prevari. Kako ćemo podati? Ti imaš lik kao srpska ikona, najlepši onaj. Sve na tebi liči na ikonu. Očigledno, ta ljubav se slikava u tvojim očima, moja prema tebi. Ali, ajmo sad ovako, toliko pitanja imam kratko da prođemo kroz ovo. Dobro, ajde.
Slađana Milošević kroz vreme, juče imali Ana Oksu i pričali o njoj kao jednoj od najvećih umetnica druge polovine 20. veka. Ti takođe za sebe kažeš da si umetnica i ja to podržavam i potpisujem. A naravno sam umetnica ako sam uspela 11 godina da pišem enciklopediju. ali ne samo to. Svaki tvoj nastup je poseban pristup donošenju numere. I sad hoću da te pitam, kad pogledaš sve ove spotove koji su ovde, prvo ima ona Slađana izlazi iz kola. Da. U uskim farmerkama, ne znam koja je bila marka, a svet se okupi oko tebe i nije to najgora stvar koja se ti godine dešavala. Zamerili su ti, kad si nosila one mini suknje, trikoje, da si previše slobodna za to vreme. Pa uvijek sam bila previše slobodna za njih. Sad, to jeste ta revolucija, kako su je zvali, zato što se niko nije usuđivao da bude slobodan. Svi su se trudili da, rekli smo, ćemo kratko, a ja to ne umem. Da slobodno pričiš, ali... A svi su bili u strahu od onog režima, ondašnjeg... Princes Morgan se buni. Tišina. Tišina, moraš da budeš dobro. Boško će da ti... Neću nikako. To je jedna slika. Jedna slika za ram. Da. Princes Morgan i ti. Da. Je li bilo teško u tom vremenu biti slobodna i napuna? Izuzetno. Pa ja sam čekala 6 godina da snimim singl. 6 godina nisu dozvoljavali. Kad god dođem u PKP, kažem, pa dobro, šta je sa tim mojim izdanjem što mi obećavate? Oni su imali veliki sto drveni, one pisaći, i unutra veliku fioku sa debelim drvetom. I svaki put mi urednik ovako izvuče tu fioku i kaže, pa tu je tvoja kaseta. Vidi koliko vas nepodobnih ima. A šta će tu kaseta, treba bude u prodaji, a ne tu. Tako da, mnogo je bilo teško, stvarno. Mislim, je li to bilo ovo vreme kada si bila američki agent? Je li to vreme? Ne, ta ja sam posle postala američka, morala sam se edukujem. Kaže, bila neka velika turneja po inostranstvu, ti se vratila, bila uspešna Nemačka, ove evropske zemlje. Vratiš se i oni kažu, pa možda ti baš si tamo pokupila neki virus koji se zove američka agentura. Cela turneja je bila Amerika, Kanada. Šalje nas zvanična institucija tamo, idemo na ručak, ispraćaju nas iz Skupštine. I sad to sve zvanično, znaš, onako. I dolazimo, kad smo završili tu, a taj američki deo turneje, išli smo u Kanadu i prelazimo granicu. I sad 16 ljudi u kombiju, ja sam jedino žensko, nebitno za ovu priču, ali... Je li ti bilo problem? Uf, kako nije. Ti si napisala enciklopediju muška žena, pretpostavljam da ti to ni tada nije bilo. Između ostalog. Između ostalog. I mi prelazimo, a šofer kaže... Sad svi da ćutite, niko ne zna engleski, niko nije ni znao, osim mene. Kaže, nemoj slučajno pominjete instrumente, mi samo prolazimo. Ja shvatim da mi idemo ilegalno u Kanadu, razumeš? Iako su nas poslali odavde zvanično. Mislim, znaš, mi smo čudni ljudi. Da ti kažem, neke stvari se i ne menjuju 100%. Još uvek se nešto tako dešava. Ali ono mi je zanimljivo... Lepa žena tada, a i sada. Kažu, tada se obožavaoci, skoro sam ubijali zbog tebe. I to su novine pisale. Pa, bolje da ne kažemo da, nažalost, jednog smo otpratili. Da. Tad sam prekinula turneju, pisalo se na veterinarski fakultet s medicinom. I nisam uopšte se bavila ovim poslom više. Da, ali onda dolazi vreme gde sad nalazim tu paralelu kad pričamo o najvećim evropskim umetnicima. Tvoj album Neutral Design, popularan i u Nemačkoj i u Švedskoj. Pa sad smo, izvini, slobodno. Pesma koju se jedino ti pustio u svojoj emisiji u celosti, onda Liša Vlog, je prva prošle godine za Novu godinu bila u Švedskoj. Stvarno? Da. I svuda se pušta, jer mi smo izdali za Švedsku, i onda se ona pušta na evropskim žurkama, znaš, na Dizeru, na ovome, na onome, i tu smo dobili prvo mesto. Svaka čast. Moram da te pitam, evo i da s tim završim ovaj deo razgovora, ništa nisi rekla kada sam spomenuo Anu Oksu. Često kažeš, ja sam bila Lady Gaga i pre Lady Gaga, to kažu mediji, ne ti, mi to kažemo, jer nekako...
analiziramo te tvoje pojavne varijante. Šta kažeš za Anu? Ona je takođe... E, znaš zašto sam se setio? Zašto se ti to pitam? Ona je sjajna. Kada sam ja radio emisije... Kada sam ja radio emisije, ja tebi kažem, dobro, Slađana, molim te, dođi u ovu emisiju, ali mi otpevaj Miki, Miki, onako kako je bilo, kako Bog zapoveda na onoj ploči. Ti kažeš, pa ne može to da se desi. Ja sam sad druga žena, prošlo toliko godina. Da. Juče, Ani Oksi, mi kažemo, mi obožavamo tu pesmu, da ona kod te, ona kaže, pa da, ali to je sad druga pesma u mom izvođenju. Ja sam, toliko toga je prošlo. Tu sam negdje našao vezu između vas. Šta kažeš o njoj? Pa nije samo u tome, ona je, imamo dosta zajedničko. Mm-hmm. Dosta. I ja vrlo poštujem njenu umetnost. Ona je jedna od retkih koje treba poštovati. Malo je ljudi koji su zaista posvećeni umetnosti. Svi su posvećeni slavi, novcu, znaš, to nekoj intimnoj ego gratifikaciji. Bravo. Nije to, znaš, njima ne radi muza u njima i muze. Nego tako, to samo želja da sam sebe pokažeš. Da, i da statusnim simbolima pokažeš gde si i ko si. Tako. E, sad, sve sam ovo rekao, znaš, Duše, ja mnogo volim Bugatija, sad smo usput pričali. Ali nemam 36.000 za ručicu, koliko košta jedna se zameni. Da ti kažem, kada neko ima ovde, i ja sam ti rekao da sam te sreo davno, jednom na Adi Cigali, ja sam tad bio muškarac, između čoveka i dečaka i video sam jednu raketu na dve noge. To je bila Slađana Milošević. Ne znam se nećeš ljutiti ovoj novoj političkoj korektnosti, ali mislim, ja verujem da svakome prija kad mu uputiš lepe reči, bez obzira... Ja slažem se s tobom. E, sad sam došao na ono što hoću da te pitam. Ja bih volio da mnogo više novih dana pišu o tvojoj muzici, o tvojoj karijeri, o tebi, nego što čitamo ovo što čitamo. Da ja ne bih to nekako parafrazirao kako ja to vidim i kako čitam, osim što ću reći, evo i sad si mi rekla da si oslabila 15 kilograma. U posljednje vreme, ja ne znam da li si dva ili tri puta pala zbog nesavisnosti nekih komšija ili slučajno. I u trenucima kada Slađana Milošević traži pomoć od stručnih ljudi, to se ne dešava na način za koji ona misli, a i mi, evo sada kad nam ispričaš, ćemo steći utisak, da je to na pravi način. Nekako se čini da si, bez obzira što si javna ličnost i omalovažena, da, sputana, negde i ti je bilo podcrtano i to pravo na kretanje i na slobodu. Tišina, Morgan. Ona se igra ovde, uživa. Pa igra se, hoće i gore i dole, i levo i desno, i kod tebe i kod mene. Hoće da mi teši. E tako. Znaš kako, ja sam običan, uvijek sam govorila da sam narodski čovek. Iako možda ne izgledam narodski, mislim, moje frizure, moja estetika nije bila nikad narodska. Ali ja sam tako vaspitana da su mi svi ljudi dragi, da su mi svi ljudi bliski, da štitim svakog čoveka i svako biće ko diše. Pa čak i ono koje ne diše, volim i kamenje i školjke i sve. Sve što ima neku vrednost, da li je ona estetska, da li je ovako i onako, ja stvarno volim sve, sve. Tako sam rođena, valjda, ne znam, vaspitana i rođena. I jako me zabolilo to što se dogodilo meni, jer sam videla druge ljude u toj sobi intenzivne negi. Govorimo o bolnici sada. Šta ti se desilo pa si imala, morala si da odiš kod lekara? Pa ja sam se rodila sa imunološkim defektom. I od kako sam se rodila, ja imam uvijek problema sa prisustvom drugih ljudi, sa infekcijama i tako dalje. Zato sam i odsustovala sa scene često, mada nisam nikad o tome govorila, ne bih ni sad, da se ovo nije dogodilo i da ovako nije drastično bilo. Jednostavno smatram da o tome treba progovoriti u našem društvu, jer ako dozvolimo da etika i moral nestanu, ne znam šta će ostati od nas.
Znaš, ako smo mi poslednji bedem kao Srbi, kao narod sa duhom, sa dušom, sa dobrom dobrotom u sebi koju nosimo, i ako se ne ponašamo više tako, ako i mi popustimo pred tim talasima nebrige, zla, uzimanja svega što... Šta se konkretno desilo u tom slučaju? A pitan se zbog toga što si ti Slađana Milošević. Svi drugi ljudi će reći, pa ona je javna ličnost, trebalo bi da odreaguju bolje na nju nego na druge. Kako da se njoj... Ali vidiš... Šta se onda desi drugima? Pa vidiš, isto se desi što i meni. Šta se ti se desi? Moja različitost odbije ljude i posebno ih tera ka mržnji iz nekog razloga. To nije tako, tako je počelo. Tako je počelo, onda me je ta možda slava više zaštitila, ali to jednostavno u ovom vremenu sad više nije nikakva zaštita. I ja ne smatram da smo svi jednaki. Ne smatram, mislim, to jeste ono ružno neko mišljenje koje ljudi žele da suzbiju. Ali, znaš, postoji jedna knjiga Konrada Lorenca, Nobelovca, koja govori 10 smrtnih grehova o čovečanstvu. Gde on upravo okreće sve naopako od onoga što mi verujemo. Znači, ne može se svemu oprostiti. Ne može se zahtevati da zatvorenik koji je ubio možda 100 ljudi, kao onaj Breivik u Švedskoj, Norveškoj, gde je bilo, da ima takva prava da zahteva da ima televizor u sobi, da ima ovo, da ima ono i da tuži državu zbog toga što nema. Pa ti si krivac, znaš, moraš da ponosiš. Ali ti u ovom slučaju nisi bila kriva i ono što sam ja pročitao, nego si imala potrebu da ti neko pomogne, ja sam pročitao da ono na što si se ti žalila jeste na uskraćivanje slobode, kretanja. Tako je. Kako? Zbog čega? Pa, znaš kako, pošto ja moram da odlazim na tretmane i oni su bolnički, zato što su lekovi se tako uzimaju, a ne mogu oralno da se uzimaju, nego moraju intravenozno. I onda jednostavno sam dosta često u bolnici, ove prošle godine sam uglavnom provela vreme u bolnici. I ipak starost... istrošenost materijala, ipak je to puno pesama i puno rada, dovodi do toga da ti sve više slabiš i sve brže. I nisam uopšte očekivala da će se ovo dogoditi. Bila sam primljena u bolnicu, pričamo sad samo o ovom primjeru. Jasno. Bilo je drugih primjera i ljubaznosti, i finih ljudi, i divnih, humanih lekara, ne mogu da kažem. U to ne sumnjamo, pošto bi bilo zlo da nije tako. Ali šta je ovdje bio problem? Ovdje je bio problem taj što sam primljena na određeno odeljenje na koje nikada nisam odvežena, nego su me odveli na intenzivnu negu koju ne pripadam, zato što sam ja pokretni bolesnik. Na intenzivni nezi leza žene kojima treba ona posljednja pomoć, znači ono najveća pomoć. Treba i meni, ali očekivala sam da ću se vratiti na odeljenje na kojem sam bila ranije, gdje se nisam vratila. I onda je tu krenuo jedan jako loš tretman. To osobe koje se tu našlo je bilo surovo prema svim bolesnicima, ne samo prema meni. I neki su se jesu šetali po sobama, to je po sobi i po to jedna jedina soba, a nekima su davane neke stvari da ih smire, pa možda su previše davane te stvari. Ti si zamerila to što nisi mogla slobodno da odeš do toaleta, da se stuširaš, jer si bila pokretna. Jako, da, jako mnogo je bilo detalja, znaš. Ne znam odakle bih počela, morala bi celu priču da ispričam, a za nju nemamo vremena i nije taj profil emisije da gnjavimo ljude sa tim. Ali moramo da ih gnjavimo sa tim da nešto mora da se učini u našem društvu, da bi se i ta oblast malo protresla i da bi prosejali taj kadar i da bi pustili da se nama bave ljudi koji cene načela moralnosti, etike, ljudi koji su svesni toga da su oni
luča u tom trenutku ljudima koji ne mogu ništa sa sobom da učine. Ni ja nisam mogla ništa. Ja sam mogla samo da ležim dok nisam dobila te svoje lekove da me obnove. I onda mi je bilo jako teško da trpim takvo zlostavljanje, uvrede. Kog tipa uvrede? Pa evo, recimo, verbalne uvrede su ovako zvučale, mislim, prosto za mene neverovatno. Jedna mlada devojka koja je 20 godina i nešto, možda je medicinska sestra, je izgovorila rečenicu, kaže, ajde sad da nam pevaš. Na ti. Ja to ne dozvoljavam, znaš. Ja ne zaslužujem da me neko naziva na ti. Apsolutno. Ja sam u ovom društvu već dokazala i dobila priznanja zvanična za sve što sam radila u kulturi. I zato sam rekla, ne mislim da smo svi jednaki, nemamo svi iste talente, znaš. Neki imaju talenta, neki nemaju. Apsolutno, želiš da formulišeš svoj odnos sa nekim, da to bude, ukoliko je mlađa osoba, nije osoba iz tog okruženja, da bude na vi. Ja poštujem i decu, ja ima kažem vi isto. Da, jasno. Ja svakog biće poštujem i očekujem da uzvrat isto. Ništa više od drugih. Samo ono osnovno. Šta se desilo? Desilo se to da ta devojka, da, prvo, samo da završim to. Hoćeš sad da nam pevaš, pošto ja nisam ni shvatila da se to odnosi na mene, pošto je njih mnogo, oni igraju po pultovima, možda zamisliš noću igraju na pultu, gde inače pišu dijagnoze, sede, bave se pacijentima. Ali i to isto može da bude zabavno, znaš, mislim, ako ne smeta nikome. Ali nije baš da ne smeta ovog puta, smeta dosta, jer ti noću ni ne spavaš praktično. I onda ova druga devojka odgovara, ne daj Bože da nam ona peva. Znači, ja ne volim tu vrstu muzike, ja ne volim tu vrstu kulture. To je osoba koju ne želim u svojoj blizini, za mene, naravno. Ti si tu prisutna? Da, ja sam prisutna i tek onda se shvatila da govore o meni. Da. Jer mi je to bilo prosto neverovatno. To je jedan oblik verbalnog zlostavljanja, ali toga je toliko bilo. Znaš, od toga recimo da me načelnik moli da ostanem u bolnici, da on ne bi trpeo neke konsekvence. U kom smislu? Zašto je on hteo da ti ostaneš? Ne znam, ne znam. Šta je tu bilo? Kako je tu razmimoilaženje u onome što je on zaključio da treba da bude vezano za tebe, a u onome što si ti mislio da je tebi potrebno? Tu moraš da znaš čitavu priču od početka. Da. Znači, od toga da ja ne odlazim na odeljenje gde treba, pa onda... Tišina, tišina, quiet. Morgan, još 5 minuta. Da. Neko uzme, ako može. Da. Dođi Morgan kod mene. Pa da, neko drugi uzme da ti možeš da radi svoj posao. I onda što se događa, ja potpadam pod neki tretman koji je mistretman, u stvari loš tretman. I zabranjeno mi da izlazim iz sobe, čak sam bila zaključena poslednjih 2 dana. Sve stvari su mi uzete, od cipela do... I telefon mi je uzet, pa je moj prijatelj nekako i to uspeo da mi da telefon. Hvala Bogu da sam bar to imala. U kom trenutku odlučiš da napustiš samovoljno? Onog trenutka kada sam shvatila da mi je zabranjeno da obavljam fiziološke potrebe 6 dana. I pričaj mi samo da ja odnesem Morgan da se druži sa nekim. Dobro. Izvoli. Što je prosto neverovatno dozvoliti i uraditi nekome tako neku, tako zlo učiniti nekome. Da mu zabraniš da obavlja svoje osnovne funkcije fiziološke koje ne možeš da zaustaviš. Ja sam 6 dana tako živjela. Sam bila potpuno otrovana. Izvini što pitam, potpuno neumesno pitanje. Ako ne možeš da ideš to deo, mislim... Ti si bila pokretna. Ne ideš nigde, trpiš samo. Dobro. Da te pitam nešto, pošto evo sad ovo izašlo... To je strašno što se ne preživio. Da. To je jedna od stvari. Onda gomila tih laži lekara koji se predstavljaju kao načelnici, mole me da ostanem u bolnici iz nekog razloga, ne znam kog. Ne zna se kog razloga, zaista.
jedna jedina analiza rađena zbog koje je bilo potrebno da ja odležim recimo dan ili dan i po. I obećano mi je da ću posle toga biti premeštena na drugo odeljenje ili da ću moći da se ponašam normalno kao i drugi pacijenti koji su se šetali okolo. Jedino sam ja morala od pokretnih bolesnika da tu ležim, tako. Napravili su grešku, dali su mi leko na koji sam alergična, gde piše ovolikim slovima na otpusnoj listi prethodnoj, da to ne sme da mi se da, pao mi je pritisak na 80 sa 50, što počeo da pada u roku od 5 minuta, se spustio na taj nivo. Onda su shvatili da taj lek ipak moraju da hitno isključe. Pritisak se vratio za 15 minuta, nevjerovatno brzo. Mnogo toga je učinjeno. Ali da te pitam, kako sad u ovoj situaciji? Ti si samovoljno izašla iz... Pa morala sam, nisam mogla da izdržim, znaš. Meni je to jasno i to je sada i briga o sebi i buntovnički, kako gotovo nazovemo. Ali kako sada funkcionišeš ti kao neko ko zasigurno mora opet da ode u isti prostor, da komunicira sa istim ljudima i tako dalje? To će biti jako teško. Ja mislim da u tu bolnicu više neću moći da idem, ne mogu. Jer imala sam i prelom ruke pre toga dvog tog pada što si ti pominjao. A gledalci nisu videli. Ja moram da kažem da oni sve što vide kada si ti u pitanju da izgledaš perfektno. To oni vide. To se tako vidi kroz ovo. Ali moram da ih uputim u to da prvo si stavila rukavice zato što imaš modrice od preloma. I to nije bio jedan pad, nego dva pada su bila. Da. I kako si sada, kako ti je sada zdravstveno stanje? Pa znaš šta, ovo je prvi moj izlazak u javnost, posle mnogo vremena i prvo snimanje sa tobom, zato što imam poverenje u tebe. Inače ne bih došla, jer nisam u toj formi u kojoj bi trebalo da budem, ja bih da sviram s muzičarima, a ne mogu. Ne mogu zbog tog pada i to je isto neka... To dugačka je priča. Ne znam kako da sažmem, znaš, ja pokušavam da sažmem. Ja samo sledim onaj put koji si mi rekla. Ja hoću da ispričam, neću da budem patetična, to nije moj stil. Neću da se žalim toliko, mada imam potrebu. Ja nikada nisam ništa govorila o svojoj bolesti, ako si primetila. Nikada. Ni od koga nisam ništa javno tražila, ništa, nikada. Da. Znaš šta hoću da ti kažem? Ja se nadam da će ovo izgleda da je bila loša godina što se tebe tiče. Mislim, i tog stanja, nesrećne okolnosti, padovi, neki slučajni, neki tako što se desilo nešto sa zdravljem. Opet ta komunikacija sa ljudima koji trebalo je da ti pomognu, a nisu na adekvatan način. I sve to što u novinama izlazi, što sigurno nijednom biću ne prija. Pa ni tebi, iako si iskusna sa novinskim naslovima. Čuli smo šta su sve pisali tokom godina, jer si bila borac za svaku vrstu sloboda. Jesam. I ovde se borim isto za pravo za slobodu kretanja. To je jedna stvar. A druga stvar je da se etika i moral proučavaju ozbiljno i u srednjoj i na medicinskom fakultetu. Jer bez toga lekar ne možeš da budeš, znaš. Ja sam na veterini u prvoj godini već položila Hipokratovu zakletvu i išli smo na časove morala i etike. Oni su bili izborni tada, sad su obavezni, sad su ispitni na ovoj humanoj medicini. Ali ja ne vidim da su ti ljudi nešto mnogo naučili. Da, ako u te neke etičke i moralne kanone spada stid i sram, onda kaže da to podhitno treba vratiti i u javni i u intimni život, bit će nam mnogo bolje, jednima sa drugima. Zato ja insistiram na tome. Mislim da ovo nije nikakva politička kampanja. Apsolutno. Ovo je kampanja da se mi kao ljudi vratimo nekim vrednostima koje su nas održale svih ovih vekova. Jer ako to ne uradimo, raspašemo se na sitne male kristale, parčiće, deliće. Neće nas biti uopšte. Ako nastavimo ovim put. Da se vratimo mi na komunikaciju sa Slađanom Milošević. Koliko si dugo razmišljala o toj frizuri? Pola minuta. Pola minuta? Da. Da, znači još uvek to funkcioniše kao sat.
Da. Kažeš, moda, juče mi Ana rekla, kaže, pa moda se vraća, mi smo kroz sve ovo prošli, a ti sad dolaziš u nečemu što si pronašla. Kažem, jo, pa to ti je kao po posljednjeg modi. Da, zbog toga, zbog nogu moji koje moram ovako da zaštitim. Ja nosim Luciano Padovan iz 80-ti neke godine, koje su kao nove, ali nije moda današnja. Ali retro je uvek mod. Retro je uvek mod i pogotovo ako je kvalitetan retro u pitanju. Ja ću da zamolim grupu da nam sada odsvira tu jednu pesmu, da uvede mlade glumce ovde. Kasnili smo sa prevozom, zato ti se izvinjam što smo možda malo kraći nego što bi trebalo da bude. Ali, prvo ti kažem, lepo je videti te. Drago mi je da smo nekako nagovestili da nije uvek tako potaman ni slavnim, javnim i velikim ličnostima kada se nađe u problemu, jer ljudi podjednako prema svima, pa i prema tebi, prema drugima, nekako su manje osetljivi na problem i na bol. Pa ne samo to, nego evo da za kraj da i ja još nešto samo dodam. Ljudi su surovi kada im se slavna ličnost ne dopada, ako ne pripada njihovoj kulturi, njihovoj sferi, njihovom parčetu neba, jer oni doživljavaju to kao napad na sebe. Da. Kad si ti drugčiji, ti napadaš njihove vrednosti, njihovu sigurnost, bezbednost. I to je od uvek bio problem. Imamo za kraj emisije jednu takvu priču na ovih artefaktoj predstavi. Apsolutno pričamo o manjinskim grupama. Hvala ti puno što si bila naša gošća. Dobro. Izvini. Htela sam samo da kažem da suštinski svi ti ljudi moraju da shvate da nisu sami. Kao što ja shvatam da nisam sama na ovom svetu. Tako je. I da su svi ljudi jednako važni i da sve ljude treba poštovati, voliti, ceniti njihovu vrednost kakva god je u kojoj god oblasti. I ja ne tražim privilegije, ja samo hoću da budem čovek. Jel mogu da kažem ti si moja simpatija? Iz one pesme, samo kroz pesmu, samo kroz pesmu. I tada i danas, kada je... Kažeš ozbiljno, dobro. Ozbiljno, najozbiljnije, kada je ova popularna muzika u pitanju. Volim te puno. Želim ti da skupiš što više snage, da ovi koji treba budu bolji prema tebi. Ima nas osjetljivih, lomljivih, fragilnih, što bi rekli neki, tako da je treba i to da uzme u obzir. Ja sam iako se činimo, u oklopu. Pa to da vidiš, taj oklop ponekad popusti kada su oni koji nemaju obzira prema tome u pitanju. Hvala ti puno. I tebi. Hvala. Idemo na kratke reklame. Idemo na kratke reklame i onda imamo divne ljude. Malo se bacamo na sve glume. Znaš, idemo na to. Dajte mi reklame.